Da, opet. Čekaj, čekaj da ga širim. A jebi ga, ništa od ovoga ne bi bilo da ti nisi izgubio lopticu. Nisam izgubio, otkud sam mogao da znam koliko će daleko da ode kad je opalio. Pa gde je otišla? Ne znam, samo se me džidno i negde otišla, ne stale je. Kako možda ne stane lopticu? Znači, prisjeti se kad si ti, ti si udarao, ti si gađao lupu. Pa dobro, da si pretražio oko stola? Jesam, pretražio sam, nema nigde, znači ne znam gde možda ode lopticu. Stvarno ne znam više. Jao, konju. Šta konju? Ajde ti je nađi, evo te. Za 2 minuta ću da nađem lopticu. Nisam našao lopticu. Ili imao neku drugu lopticu? Nema, prošao si džino preko trase. Pa je prekama makaze da vidimo da nije ova pala preko trase. Ko će da ide dole? Danu sam pokazao. Nemoj se, Serš, idi. Nema, da ti u šašu malo. Proveri ispod kola. Nema. Ja si pitao babu, možda je videla. Jesi videla belu lopticu za golf? Ne. Zaključili smo da ne možemo da nađemo lopticu, da imamo neku bar koja liči na nju. Da može bar da uđe. Gde da uđe? Pa u rupu. Na koju rupu misliš? E, nemoj. Ovde ima dosta loptica, ne znam da će nekad da... Evo imamo ovu. Prevelika je. I ovo je prevelika, mora da... Da li moguće, ništa ne može da uđe. Ovo? Ne, ne, da bi mogao. Ne, ne, radije ne bih, radije ne bih. Što? A, da. Svećeš da što bih, gde je upala. Dobro, nemoj. I operi ruke posle obavezno. Imaš kliker neki ovde. Gde? Vidi, ovde, skroz, sad i pao. Vidi, koliko je malo, ne može da uđe. Dobro, nisu onda. Hajde uči fiziku, nije ti zaključio. Neću da uči fiziku, bre. Naći ćemo nešto drugo, ajde. Znači imam... Šta da nađemo, izgubio si lopticu, znači tebe je pala loptica. Nema druge vidosti. Ping pong loptice. Imamo jednu. Nema, sve imamo si izgazio. Imamo jednu, sve si izgazio. Imamo jednu, čekaj, ti si izgazio sve. Mi koje sam našao, evo te. Znači jedina. Sve u fioci ili polomno ili nema. Uuu, sad će da izgubiš. Sad ćeš ti da izgubiš, daj rupu, gleo, znači, bolje ne može, bolje nego on pravi. Al, da je paziš, znači nemoj da je gaziš kao sve što si gazio loptice preko ne. Znači, čuvaj, ovo je jedina. Ne možemo da imamo da Kineza ne rade, radnje, znači, jedina u kući loptica, čuvaj. Hajde bre, ti znaš kako ja pazim kad nam ostane jedna stvar. Bre, kad mi ostao ovaj kolač, jedno parče, kako sam ga pazio. Ajde, nismo još završili ovaj level, znači ti odavde, pa posle idemo u onu sobu, znači iz tri kontakta imaš. U ovu rupu, ajde. Ajde. Nemaš pojma, u tata. Jedan? Da, to je jedan, ali loše, mogu da stane bliže tepihu. Da? Uf, za malo da mi pa pušu. Ispravi rupu, ispravi rupu. Ne, ne može da pomeraš rupu, ne, to je... Ispravi je, nije fair. Ne može da pomeraš rupu. Posle bude... Ajde, bre. Ja nemam tri, sad ja. Da, ja ću. Sad sam ja, ner... Kako je to zvuk? Sad si mislio da sam na lopticu zgazio na rupu, sam stao. Pa će ove rupe pored. Nemoj mir... I... Ja, majko moja. Rekao sam ti lepo da... Šta si mi rekao, šta si mi rekao? Nisi bio na redu, ja sam trebao da pucam. Nemoj da se ne, šta sam? Ja sam trebao da pucam. I sad može da se popravi. Ne može da se popravi. Može, čuo sam ako staviš na vrelu vodu da će da se popravi. Koju vrelu vodu? Sad ćeš da ti pokažem. Hoćeš tamo neki čaj posle? Kad imamo već vodu. Može, prdim od nane. Ti često prdiš, kakvi su ti uopšte? Ako hoćeš, možemo ovaj da ti skuvamo brokivitu, on isto dobar. To ćeš kao sad si spravi, a? Čekaj potop. Ne da si baš silu u 100 stepenima tu! Da li si normalan, čoveče? Dobro, kašku, daj potopim, mora se potopi. I na tebe je bio red da pereš suda, evo, mogu ga, ja stavno svaki evo dan. Evo ga. Nemamo pribor već dva dana. Ispravila se. Nije se ispravilo, vidiš da... Ispravila se. Aj, mislim da je gotovo, možda radiš. Pa dobro je, sad je okruglo, okruglo je, dobro je. Odlično. Gledaj da opet ne zgaziš, gledaj gde ideš i gde staješ, znači nemoj ko muva bez glave. Koji je rezultat uopšte?
6-4 za tebe. Nemoj da lažeš, ja sam vodio minimum 2 poena. Ne, 6-4 za mene, ja sad odavljam. Vodio sam minimum 2 poena, ej. Ne. I ti si vodio. Au, ala, kralješ. Ne, nema da sedeš na čekaj. Au, ala, kralješ. Šta je bilo? Šta si uradio? Šalim se, bre, čalim, nisi tu, nisam toliki rektor ko ti je. Kako tako otcu može da kaže da je rektor? Sad ćeš da vidiš, sad ću da te pobedim, gledaj. Ja sad igram. Ja igram, ja sam na redu. Ne možeš ti igrao kad si zgazio. Puta za redom. Ti si igrao kad si zgazio. Mama, bre, ja sam na redu, pusti. Ajde. Ja, kako si mogao da sedneš na lopticu? Pa nije mi jasno, čovječ. Hteo sam pauzu da napravim, znači igramo 2 sata u zastopce, nemamo pauzu. E šta je ti stavio sa krevet? Igrali smo 15 minuta, izgubio si 3 partije, 7-6 ja vodim. Ovu smo igli 15 minuta, ali 10. Ako ne računamo, to si mi ukrao 2 poena. Igrali ste mi 10 poena. Igrali moram da te pobedim. Šta je sad, gde je lopica? Daj, sad si nadio. Treba mi neka krpa. Šta će ti krpe? Daj, ja sam na redu, alo. Gde je lopica? Treba mi neka krpa. Šta će ti krpa? Zaboravio sam ringlo da isključim. Evo, baba tamo briše sve zagorelo. Zdaj ćemo morati novi šporad da kupimo. Ti pokušaj da nađeš ovu prvu opciju što smo izgubili dok rešimo ovo. Ako je nađeš, igramo posle. Ja volim inače, nemoj da si mi uzao po 1-7-6. Čale, ne mogu da verim. Da se sveš šta je bilo juče? Juče si palicom udario kable za zamrzivač, od tada ne radi. Preladio se jadan, od naglo si ga isučio. Nije se pokvario, samo se preladio, radiše će sutra da dođe, popravit će. I na kraju ne igra smo golf. A vodio sam 7-6. Mogao sam te pobediti, uvek se nekako izvučeš. Nije, nego ti si je zgazio. Znači, nisam je zgazio, ti si je džidno. Ne bi je ja zgazio da ti nisi izgubio da ja kako si mogu da izgubiš? Ja ne bi izgubio da si ti igrao, okej, ali ti si je... Ajde, ne bi mogu ti da prviš. Ne, sereš, znači gubio si 6-1, pa si neko stigao na tvoja pravila. Znači, uzeš mi 2 poena. 10 poena! Ti si je džidno, ti si izgubio. Stvarno, šta misliš, gde si mogao toliko da je džidneš? Super bre, samo kad ovaj stariji pusti onu seljačku muziku da poludiš, mene od toga glava boli. A dobro, boli muzika nego da vas udaraju. Pare smo ovde bezbedni.